E pa ljudi, dugo nas nije bilo i mislim da je vrijeme za novi vlog. Krećemo na putovanje. Goco, dobar dan. Ćao ljudi, dobri ljudi, pozdrav. Dugo nas nije bilo, Goca je stavila naočare. Ja kažem, čudni su putevi gospodnji, a njeni su još čudni. Tako da, kad smo se našli da krenemo, konačno idemo ovaj taksi bar Gradiška večera. Uvek u Republici Srpskoj se potrude ljudi, posebno mlađi ljudi, da dođu, oni njima ništa nije 100 km da putuju. Pa evo, kad mi možemo 300, možete i 100. Tako dođite, da vam kažem, dokle ću voljda da se probudim. Imam jedan mali problem, lični problemčić. Meni se toliko spava. Znao sam. Majke mi, ja ne znam ušte kud idem, evo ja ni ne gledam. Tako da molim te, Vojče. Dobro. Da me probudiš kad budemo na granici. Molim, pa ti voziš, gospođo, ako nisi znala. Auto bre vozi, ne vozim ja, jesi ti normalna? Auto, kupila novi auto, pa misli da auto sam vozi, pa čabe, opet pa mora neko da ga vozi. Pa stavno reklamiraju tu veštačku inteligenciju kojom se hvale. Evo ja ću sad oprobam na novom autu. I na meni, oproba na meni njenu veštačku inteligenciju. Bra. Ćao! Ne, ćao. Ako stignem slučajno, ako se razbudim, jel, do Gradiške... Ako se razbudi do Republike Srpske, vidjet ćemo se. Ako se ne razbudi, pozdrav! Se malo zanijeli, stigla granica. Goco, brzo ostavljaj naočare da nas ne prepoznaju. Da nas ne prepoznaju na granici. Ja sam imao trešanja pa sam se malo zabrojao i pojao sve. A obećao mi je da ću ja jesti. I to ja vičem neću dok putujem, ne jedem trešnje, a on kaže hoćeš, nisam ja kontejner da sve pojedem. Pa daj da pomislim želju. Evo, pomislim. Ova trešnja da pomislim želju. A doseku će da prođemo. Proći ćemo. Jao, nije. Pogrešna granica. Kako sam kameru, kako ja sam da znam. A nisam turila. Ide nastao, pogrešila granicu. Da grešim mesta na kojima pevam i save, ne bi bilo ni čudo. Nije prvi put da smo pogrešili nešto. Ovo je za Europsku uniju, još uvijek Srbija nije u Europskoj uniji. Ja? Teško da će biti. Hoće. Za samo 100 godina, kad ne bude Europske unije. Da čutim, ali ja ću da čutim. Ajmo ovaj za autobuse smer. Mi vozimo autobus. Nemoj me mene brevi. Šalim se. Da ja. Kao za krivo pogled u stranu, kao za žedno voda na dlanu, tako za mene si ti, a za tebe ja. Mi smo došli do granice Bosne, a ovdje red ljudi, Goco, o čemu se radi, je li ovo za koncert? Pa da, sve kamioni, teretnjaci, svi idu na koncert. A, i to, nose nam pokon. Kada stignemo u taksi bar, samo javljamo se. Samo da smo stigli. A, polako. Donekle. Još 6 km, još 6 km. Celih. Nemoj da spavaš. Što bi rekao, pobednik srpske Eurovizije, samo mi se spava. E, mi to ne. A tako i zvučiš. Ja i kad spavam, ne zvučim tako. Naruči pesmu, pevaću, naruči turu, sledeću, zbog tebe štiklo, ću nas tu, ma samo nek je veselo, a mi ljubi jedan, dva, tako jako da mi spadne džinđuva. Dobar dan, kakva je vaša soba? Kao na ekskurziji, rečemo deca na ekskurziji, kao, a kako je kod vas? Eto, hvala, mrš! Doviđenja. Yeah.
posle svega, Goco, pokidala si. Umorna, znojava, raščupana i srećna. E, pa to je glavno. Ovo zadnje je suština svega. Tako, evo, pale si, gasi si svetlo. Ne veze, prelepo, prelepo. Puna sala, ljudi sa divnim srcem, sa jedna divna razmena energije, predivna. Tako da... Gde nestade, čoveče? E. Dragi moji prijatelji, poštovaci moje muzike, laku noć. A meni ništa, laku noć. Je, dobro, ajde. Ćao. Dobro jutro, narode. Dobro jutro svima. Novi dan je tu. Idemo na doručak, pa pravo na put nazad, tako da malo smo umorni, ali bit ćemo sve dobro. Dakle, nigde gostoprimstva kao u Republici Srpskoj. Kafica i nigde. Dobro jutro, uživajte prije u ovom lepom subotnjem danu. Naruči pesmu, pevaću, naruči turu, sledeću, zbog tebe štiklo. Evo Beograd, stižemo, Goco. Svuda prođi, kući dođi. Evo Bešminke, ona, ja jedva razbuđen. Tako da, da se ne snimamo mnogo, da ih sve pozdravimo, naše gledalce, i da se zahvalimo na druženju u Gradiški.